Vučković će sa Leternom razgovarati o unapređenju svih oblika bilateralne saradnje. Biće potpisani sporazum o međunarodnom drumskom prevozu između vlada Srbije i Belgije. Očekivano, jedna od tema susreta biće i nagli priliv azilanata iz Srbije u Belgiju posle ukidanja viza. Belgijski državni sekretar za imigracije Melchior Vatelet kaže da je broj srpskih državljana koji su od ukidanja viza zatražili azil od belgijskih vlasti ogroman, mnogo veći u odnosu na celu 2009. godinu i da to govori sa kolikim se problemom vlada Belgije suočava. Ljudi koji su napustili Srbiju zaslužuju da dobiju prave informacije. Moraju znati da su u Belgiju uvek dobrodošli kao turisti na neko određeno vreme, ali oni nikada neće dobiti finansijsku pomoć belgijskih vlasti. I ja zato putujem u Srbiju sledeće nedelje da uz podršku Evropske komisije i srpske vlade pokušamo da nađemo rešenje. Aleksandra Štiglmajer iz Evropske inicijative za stabilnost ocenjuje da neki mediji preuveličavaju ovaj problem. Ona je navela primjer nemačke štampe u kojoj je objavljeno da desetine hiljada azilanata pokušava da uđe u Evropsku uniju, što, kako kaže, nije tačno. Mi trenutno govorimo o 800 ili 900 ljudi koji traže azil, što zaista nije toliko veliki problem. Ono što je dobro, da sve vlasti rade blisko na rešavanju trenutne situacije. Naravno, sve je nanelo štetu konceptu slobodnog putovanja. I bolje bi bilo da se nije desilo, ali takve stvari ne možete isključiti. I ranije smo imali zloupotrebu viza, kada su bile neophodne, pa je jasno da će toga biti i u budući. Direktorka Kancelarije za pridruživanje Evropskoj uniji Milica Delević podseća da je poštovanje preuzetih obaveza važno za dalje evropske integracije zemlje, jer pokazuje kako bismo se odnosili i prema drugim obavezama. Svakako da ova situacija sa povećanim brojem zahteva za politički azil ne baca pretrano pozitivno svetlo. Kažem, ono što je važno je način na koji ćemo se mi postaviti prema tome što je evidentno predstavlja zloupotrebu prava koje smo stekli stavljanjem Srbije na belu šengensku listu i čini mi se da u ovom trenutku postoji uverenje u Evropskoj uniji da ćemo mi biti partner da se beli Schengen koristi onako kako je i zamišljen. I na taj način verujem da će se to onda reflektovati i u izveštajima i u našim sledećim koracima na putu ka Evropskoj uniji. Delevićeva upozorava da ukidanje viza ne znači mogućnost za rešavanje ekonomskih problema i da svi građani Srbije toga moraju da budu svesni.